čovjek na ovom svijetu. Ovi koji se smeju stalno, koji imaju kao fini rostine, oni se smeju, smeju, ali kada zasko, kada spavaju, oni se ne smeju. A ovaj se smeje neprekidno. E. Priča se ispreda ovako. Moj prijatelj Milun, on se bavio trgovinom. Evo, pređe, ode u Kazahstan, tamo u Kazahstanu razvije posao, silno posao. Počne da trguje sa njima, Kazahstanci, prijatni ljudi, fini, zavole Miluna. Milun zavoli i njih. Zabavljaju se ljudi, uživaju, trguju, imaju koristi Milun i Kazahstanci. Ovo ono. Međutim, dođe vreme da se Milun vrati kući. Ona je u kući. Tamo steko silne prijatelje, predsjednik Kazahstana, lično njegov prijatelj, svi iz vlade, ministri, sve prijatelji. Predsjednik Kazahstana napravi fantastičan ispraćaj. Fantastičan. Sto jedan veliki ovako. U čelu stola sedi predsjednik. Sa strane ovako ministri, sve jedan do drugog. Tamo za susednim stolom žene. Kod njih je običaj da žene ne sede sa muškarcima, da ne trune u razgovoru. Ostaje u jednom trenutku, ustaje predsjednik Kazahstana. Kaže, dobro, braćo, evo sad naš prijatelj Milun, ide kući, mora da ide da obiđe svoje, ono, dobro, ali će naš prijatelj Milun da se vrati. Se vratio Kazahstan. A ja vas, braćo, pitam, da li je to u redu da naš brat Milun, kada se vrati kod nas u Kazahstan, da li je to u redu da on opet spava u hotelu? Nije u redu. Jedan ministar skočio. Ja mom bratu Milun poklanjam moju kuću da ne spava u hotelu. Jao, aplauz. Taj vino ovde tera ljudi do ono. Smiriši se malo. Kad opet se javlja predsjednik. Ustaje. Dobro, braćo, sam naš brat Milun, on ima gde da spava, ne mora da spava u hotelu i ovako, to je baš lepo. I to je sve u redu. Da, ali ja vas sada pitam, braćo, da li je to u redu da naš brat Milun sam sebi pere noge? Znaš šta, ovo pranje noge, to podrazumeva svašta, što pranje noge, svi čute, sve niko da skoči. Malo se razilaze ona tamo kod žena, ču sa njima, ono, ovi ministri se dogovaraju, ono, vraćaju se, jedan od ministara skoči. Ja mom bratu Milunu poklanjam moju ćerku da mu beremo. A bla, daj vino, utim po vinu, ovo, svi čestite, ovo. Sad se javlja Milun. Dobro, braćo, hvala vam. Nemam reči i zahvalnosti, koliko mi treba da zahvalim za kuću, za ćerku, nemam reči, tek tu nemam reči, ono, ali ja imam neke pitanja, braćo. Da li će tvoje ćerki da bude neka prepreka to što sam ja jedne vere, a ona druge vere? Kožma nema, pa ona će da stavljam i na žene, na tu razgovor. Ne, moja ćerka ima jedan jedini uslov. Koji uslov? Kaže da ti budeš obrezan. Ali na tradicionalni kazahstanski način. Kaže Milun, pa kaže, nema problema, šta ti da to obrezan? Šta to, koliko ja znam, ođe, ono, fići, ono, bricice, ono, aj, ono, daj odru ovde da odmah završimo to, pobeže mi ovira. Kaže, ne, kaže, čekaj, Milane, čekaj, ne ide to tako, je to... Od nas tradicija nalaže
hođa, uopšte ne vata briticu. Iz higijenskih razloga. Hođa nas tradicionalno. To mora da odgrize. Pa bilo kaže, pa dobro, daj, kad se izuštiri. Kad je tradicija, neće malo ono, daj ođu, ono, ne grize to što je sada. Ode avion, ljudi, daj to vam. I naravno, otvore na stol, ono, vatrogasni aparat. Katastrofa. Došao ođa, ođa mali. Ođa sitne grade, nema ođa. Oći ođa da ispoštuje tradiciju. Nema, jau, milo mu neprijatno. Jau, kaže, nasiljena, daj tu britu ovamo da zašinim, da ga zašinim, izbruka me i tamo do kuće i ovde na šuka za egzamin. Daj da ga skratim, dođa. Sad da vidiš, mimo tradicije, skoče, žene se su se na ma ni govor, kaže da se kvari tako korist nalatka, nego daj lođu da mu odmah sada možemo da počnemo sa predstavljanjem.